Manuel, ja sam malo pre, kad sam postavio pitanje predsjedniku, pomenuo jedan detalj koji je jako bitan. Ima dosta naših fudbalera koji su otišli, neko se setio Radničkog, neko nije. To je njihova stvar. Ti si mlad čovjek koji je sticajem okolnosti se probio u Beogradu, ljudi ga znaju, ima svoj autoritet, bavi se menadžerskim poslom. I ovo što si ti uradio za Radnički i za Pirot, dovevši ovog čovjeka ovde, je za svaku pohvalu i za svako poštovanje. Ti si dete koje odraslo ovde 100 metara od stadiona, igrao si u mlađim kategorijama, voliš fudbal. Pretpostavljam da te sve ovo čini srećnim. Pa naravno da me čini srećnim. To što neki drugi fudbaleri koji su igrali ovde nisu, to nije moj problem. Mene je gospodin Peli pitao ako imam neki klub gde bi on mogao da da donaciju svoju, odnosno tu opremu iz Kine, i pitao me za neki klub iz Beograda. Ja sam njemu rekao, ne, ako dajemo tu donaciju, daćemo dole mom klubu iz Pirota, Radničkom. I onda je on rekao, ok, ja hoću tebi da dam, a kome ti daš, to je tvoj problem. Ti organizuj sve, ja ću poslati, ja ću organizovati svoj deo posla, ti organizuj svoj deo posla. I onda sam tu sa ljudima iz kluba. Da. Ti si me zvao pre nekih 10 dana i tada je trebalo se sve završiti. Međutim, neki administrativni detalji nisu bili urađeni. Da, problema oko ugovora, ali to smo sve rešili, tako da nema problema. Sve je to ok. I drugi deo opreme, zimski deo, stiže oktobra. Treba 45 dana da to stigne iz Kine, ja mislim možda i duže, minimum 45 dana. Tako da stiće još neke jakne, neke dukserice, ne znam ja tačno šta, lopte, to je to. Vi ste izročito tražili da se vodi evidencija i da se kontroliše ovo, s obzirom da je loša praksa da po gradu mogu se vide grdni dresovi, trenerke, šuškavci, šta sve ne Radničkog. Nećemo o tome sada, to je bilo u prošlosti i sada gledamo. Dobro, ali ja hoću da apostrofiram da ipak ovo ostane ovde gde je namenjeno. Ja se nadam da će tako i biti. Da. Vi ste doneli sve ono što je potrebno prvom timu. I za treninge, samo mi nabroj šta je sve tu u paketima. U paketima je 25 dresova za igranje kod kuće, znači ovde. 25 dresova za plavi dresovi za gostovanja, 25 dresova za trening, onda 5 dresova za trenere za trening, 25 trenerki za igrače, 5 za trenere, šuškavce, golmanski dresovi, štucni, sve to što ide uz... Da. Svetom Đivova. Đivova, da, sportska oprema Đivova. Svetska marka. Manuele, mnogo ti hvala. Nema na čemu. Želim ti mnogo uspeha. Hvala čeka, nešto. Samo, sve, da, taj deo nismo. Zahvaljujući tvojom menadžerskom poslu, ti si već nekoliko fudbalera odveo u Kinu. Pa jesam. Ja radim Kinu, radim celu Aziju. Kinu i Emirate, Saudijsku Arabiju, Koreju. Bukvalno celu Aziju. Tu pokrivam, odveo sam i iz Pirota Nikola Đurđevića. Željko Dimitrov je trenutno u Kini, čeka potpis ugovora. Tako da to je Nikola Đurđević isto, ti si ga odveo. Ja sam odveo Nikolu pre, kad je bilo, 2020. Da. Hvala ti lepo na svemu. Nema na čemu. Da si živ i zdrav. Hvala ti, komiš.